Luna, Đogani i Marko Miljković posvađali su se u hotelu dok su ostali zadrugari bili u dnevnoj sobi i polemisali o tome ko je najgluplji među njima. Luna i Marko su se ovoga puta posvađali zbog Jelene Pešić, a Miljković je poručio svojoj izabranici da mu je muka više da bude u ljubavnom trouglu. Ovo nije patetika, ja sam tvoja devojka, o drugima više brineš nego o meni, da li imaju kafu? Ja nisam žrtva, ja sam veliki borac, da li ti je to jasno? Ti treba kao moj dečko da dođeš da se brineš. Ti se nisi zapitao što ja spavam. Landaraš, govorila je Luna. Ti me maltretiraš tvojim glupovim teorijama, pune ti glavu glupostima. Ti slušaš te reči i dok lakiraš nokte i pune ti glavu rečima. Luna da nije ušla, 100% bi se smuvali. Slušaš ljude koji ti pune glavu 3 godine. Ti posle 3 jebene godine ne možeš da shvatiš da ti pune glavu, rekla je Marko. Ne pune, ako misliš na Miću i Zoricu, njih nisam slušala, rekla je Luna. Umjesto da čuvam nešto što je lepo, mi u trojku bacujemo devojku koja nema veze. Ja ćutim samo i tek ću da ćutim kada je Jelena Pešić u pitanju. Nemoj da praviš budalaštine kao u Zadruzi 2. Opameti se, devojko, i prestani bilo kakvu priču o Jeleni Pešić. Tu ne postoji ništa, nego samo teorija u tvojoj glavi. Da, plesali smo, šta je to strašno? Molim te, prestani da mi praviš gluposti ovdje više. Kakvo ogledanje? Kako sam ja to nju gledao, priča je Marko. Ti si Marko iz Zadruge 2, rekla je Luna. Marko je zatim izašao iz hotela, a Luna je legla da spava. Posle nekoliko minuta Marko se vratio i njih dvoje su se ignorisali. Međutim, ljubavni par nije mogao da istrži, pa su nastavili da se svađaju.